moram da postavim, kad ste rekli voda. Da li se, obzirom da je ona veći deo vode, kako stojimo sa rakijom? Da li rakiju moramo da konzumiramo u većim količinama svakog dana ili... Pa, postoji čuvena ovaj pitalica koja kaže šta je to? Jedna je mnogo, dve su taman, tri su malo. E, to je priča, ne, to je priča o rakiji. Jedna, prva je uvek mnogo, ona je oštra, ljuta, cepa grlo. Dve, to je već ono okej, ali ako prođe i treća, e, onda je malo, onda ima, ovaj, onda se traži još i tu nema granice. Razlika između, e sad to je, sad sledeća šala je, dolazi društvo, četvorica kolima dolaze kod petog prijatelja i kažu, ajmo, kaže, da jedemo i da pijemo. A on ih pita, kaže, hoćemo da jedemo i da pijemo kao ljudi, kaže, ili kao stoka. Oni kažu, pa kao ljudi. Pa kaže, neću da idem onda sa vama. Pa kaže, zašto nećeš? Pa kaže, neću idem zato što stoka zna kad je dosta. A ljudi ne znaju kad je dosta. Znači, čovek, životinje imaju, nemaju um razvijen kao mi ljudska biće, po tome se razlikujemo, i nemaju psihičko biće koje je sad pa ne, jedan poseban kvalitet koji je dat čoveku, i one su, da kažemo, nekim nagonima uslovljene da neke stvari radi, od razmnožavanja pa nadalje. Znači, one znaju koliko je dosta i kada stanu, a čovek ne zna. On hoće da zadovolji čulo ukusa ili miris, ali najčešće nepce, i ovaj ukus na nepcu, i onda će onda jede ili da pije bez mere, znači previše. Mi slobodno možemo jednu trećinu hrane koju jedemo da smanjimo. Slobodno odmah iz cuga svi da smanjimo jednu trećinu hrane. Ništa neće se desiti, bit će nam bolje. Dobro. Autofagija postoji. To rešava problem. Znači, bolesti izazivaju samo dve stvari. Znači, trovanje ćelije, na ćelijskom nivou. Uvek se bolest vodi na ćelijski nivo. Neke ćelije nešto ne rade kako treba. Ćelija ne radi nešto kako treba kad je zatrovana ili kad nije ishranjena pravilno, znači kad nema dovoljno kiselnika, kad nema dovoljno vode, kad nema dovoljno šećera, voćnih prostih, to je hrana za ćeliju. Sve što unesemo mora se razgradi do voćnih šećera. Pa zašto da razgrađujemo bilo šta kad možemo direktno da to uzmemo iz voća? Eto, prosto rečeno. I ne trošimo tu suvišnu energiju. Znači, svakodnevna manje... konzumacija voćne rakije obezbeđuje dovoljno količinu voćne šećera. Moguće. Okej, malo umerene, sve što je umereno je okej. Okay. Znači, ako se ima mera. Što se tiče, znači, ako se već jede meso, preporučuje se da to budu male ribe i piletina. U pitanju je svest. To nije samo biologija. Mi unosimo svest onoga što jedemo. Niš, male ribe su manje zagađene pošto nisu toliko dugo žive. Pa onda... Svest riba je vrlo loša. U tom svetu riba tu su samo ko će koga da pojede, ko će koga da prevari. Svest je loša generalno. Znači, male ribice još nisu ušle u tu priču. I piletina, kao da kažemo, najlakša hrana, isto... Nije to nikakva... Dobro, i nama danas preporučuju da se piletina apsolutno izbacuje baš zato što je totalno nezdrava. Znači, ovo što se prodaje po prodavnicama, da to... Ono što se prodaje je puno antibiotika, hormona rasta i ko zna čega sve ne. Naravno, sve su te životinje vakcinisane. Da. Znači, ljudi, to je horor. To uopšte nije meso koje su nekad... naši stari jeli. To je sasvim druga priča. Ali vakcinišu se... Oni su jeli malo mesa i u retkim slučaju. Kako si ti rekla, životinje se vakcinišu ovaj, kako se zove... Aron. Pa da, ovo vazduh, pošpriscaju tamo. Da, da. Ovo čudo nešto, ono je tu udišu. Ja sad ne znam da li neke životinje primaju i bocu za vakcinu. Pa sigurno, to nema priča. Koliko se vidu tamo u farmama, oni uglavnom ako ih zaprašuju. Ne, ima neki kojima daju, definitivno. Znači, meso koje se uobičajeno može da kupi u prodavnicama je pravi horor. Znači, to je, znači, ono, adrenalina isto, znači, to je ubistvo gde životinje gledaju kako se ubiju životinje ispred njih i šta znaju. Znači, strašno mnogo adrenalina i svega toga, znači, to je horor. Mogu da pričamo... To se tako ne radi, znači. O hem grupi iz biljaka i iz životinja, na primjer, fiziološki, koja je razlika?
Sad to bi bilo, možda ne znam ja šta, jedan razgovor, možda 20 minuta sam za sebe, tako da ne vredi da početi, ali eto, postoje neke fiziološke ispitivanja u vezi toga da li dolazi od životinje ili da li dolazi ovaj, od biljaka i koje posljedice na fiziologiju čoveka. Ove, što se toga tiče, ali pazi, meni i dalje ovo, ključno pitanje zašto je to, kako je moguće da je neko dobio štenbilj, razumeš, po nekom, ne znam, nešto zakonu, po nekom dogovoru, da to ti ljudima možeš da prodeš. Mislim, da se to nalazi u slobodnoj prodaji. Znači, znaš da je, ne znam, karagenan u mleku za klince, čokoladno mleko, u sladoledu. Je li tako? Ja. Ili u sladoledu. Ili u žvakama, to ili ono, znači, ali svude imaš jedan ili više, ovaj, znači, molekula koje izazivaju poremećaje koje vode i u rak, znači i oni ladno to dozvoljavaju, mislim oni. I reklamiraju. Koji su oni u stvari. Znači, oni tamo gore, ti bi kaže, slušaj, oni tamo gore, pazi, to je ovdje ta vlast, mislim, ja opet ne razumijem kakav vlast na damu može da bude. Ove, on je kao sad stručnjak, i sad on kao stručnjak je rešio da eto, prepiše možda neke guidelines, neka pravila, pa ko ba jagi mi to na nešto ovdje gledamo da li jest ili nije u batutu ili već da je bla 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 nešto. I sada stvari za koje znamo dokazano, znači ispitano ljudima da su štetne za zdravlje, da su ubitačne, da skraćuju život, da uništavaju mozak, da prave depresiju, da prave, mislim, svo moguće i nemoguće. Htio da kažem ono lečna sve, ali nešto drugo da iskoriste, znači sve katastrofe koje dolaze do toga, i sad to je dozvoljeno. A sada, taj isti taj koji mi kaže, to je sad sve dozvoljeno da se truješ time, jel tako? Pričemu ja i čak i ne znam da se trujem ako nisam obrazovan. Ja polazim od toga, zdravorazumski, mislim, Srbin razmišlja kao, mislim, bar do sad je tako bilo, sad ne znam što će dalje biti. Ali, znaš, pa valjda neko zna šta radi, pa valjda to što je dozvolio, ne bi dozvolio da ne valja, razumeš? Znači, pretpostavljeno bi bilo, ili bi možda napisao nešto, slušajte, pušenje je štetno, ili ne znam, ova žvaka je štetna, ili ovo jaje je štetno, mislim, aj napiši, ali to se ne dešava, tako. E, znači, postavlja se pitanje zašto toga uopšte ima, pa jedan, tako da uopšte ljudi mogu da biraju između lošeg i lošeg, i ovaj, druga stvar, zašto te isti što meni, znači, dozvoljava da budem izložen lošem, on meni se zabranjuje, apropo, malo što se spominjala lečenje ili iscenjenje od maligniteta, sve meni zabranjuje da koristim određene kako se zove, prirodne, kako se zove, substancije. Pa ima razlog zašto oni to rade. Dr. Blaylock je objasnio. On je rekao ovako. Kaže, mi živimo u vreme kada se ljudi truju na svakom nivou. A kaže, zašto je to tako? Zato što kognitivna funkcija našeg mozga dosta zavisi od toga koliko nam je zatrovan organizam. Ja se tu s njim slažem, zato što ako sam ja nekad jela McDonald's, ja nisam bila toliko svesna stvari u životu, kao što sam sad kad sam 8 godina bez životinskih proizvoda, bez McDonald'sa, bez kupovnih veštačkih hrana, bez aditiva. Znači, velika je razlika, a starija sam 8 godina, jel tako? Uh-huh. I on je rekao, kaže, ali kako oni to rade? Da većina bude baš zatupljena, hemijski, on to zove hemijsko zatupljivanje ljudi, kroz hemiju, kroz aditive i te razne stvari, i otrove. A da samo mali procenat ljudi ima dovoljnu visoku inteligenciju, ne misli na inteligenciju, nego na tu svest. Mm-hmm. Znači da su osvješćeni, da vide šta se dešava i da su svesni šta se dešava i radi, ali ne možemo sad, pošto smo manjina, kako mi sad da probudimo sve te ljude koji su zatrovani i koji ne mogu da misle kako treba i neće da preispituju šta se dešava u svetu, kako, i on kaže, njima koji nas kontrolišu, njima to savršeno odgovara. Zato što mi ne možemo ništa, većina sluša televiziju i to je kraj priče. Ali razlog zašto sluša televiziju samo zbog toga, zbog tog zatupljivanja, zbog tog trovanja mozga i nemogućnosti da uključe taj deo mozgu koji je zadužen za preispitivanje i za logičko razmišljanje, kako da kažem, ako meni neko kaže ovo je zdravo, ja pročitam tamo upozorenja, nus pojave 1500, ja kažem čekaj bre, kako zdravo, kad mislim piše vin. A čak i ne napišu upozorenje, što najbolje? Svuda napišu upozorenje, ja kažem svuda, a pošto su lobisti svih korporacija koje se reklamiraju na televiziji
u svim državama, da. Najveći, oni plaćaju. Naravno da će nama da se reklamira sve svašta na televiziji što nas truje, a mi ćemo to da, ono, čovjek vidi reklamu, a vidi ovo novo, novi keks idem da kupim i tako mislim. A u stvari taj novi keks je koji ovi stari, samo novi vid trovanja organizma. Televizija, dragi gledalci, napravljena da bude mind control program. Znači, ideja je, kao što je rađeno sa radijom, posle se prešlo na televiziju, su slike još mnogo moćnije. Naši umovi rade preko slika. I to je toliko moćno. Znači, i sami ste svesni da i dalje nisu odustali od pravljenja bilborda. Zašto? Što mi gledali, ne gledali u bilborde, naša podsvest registruje bilbord i mi budemo navigovani da uradimo neku određenu stvar, da kupujemo određeni proizvod ili da nekako favorizujemo nekakvog kandidata na izborima ili bilo šta drugo. Znači, nemojte da gledate televiziju, ugasite sve televizije, idite na internet i gledajte ono što vi želite da gledate i edukujte se. Znači, prava znanja nam trebaju, znači, bolest, osnovna bolest je neznanje i iz toga sve proizilazi. Tako da, hajmo da učimo, čovek dokle god ima, duša je u telu, dokle god ima smisla, odnosno dokle god duša vidi da će nešto moći da nauči da napreduje. Kad duša izgubi svaku nadu da će u tom telu ili vidi da više ne može da napreduje, onda duša napusta telo i onda to može da se događa kroz, ne znam, nesrećne slučajeve, može da se događa kroz bolesti, kancer kao kancer, rak, tumori, znači može da bude karmički uzrokovan, znači i karmom koju mi nosimo, bilo iz ovog, ali najčešće iz nekih prošlih života, to su sad neka duhovna pročišćenja, pokajanje je tu vrlo bitna stvar za mnogo toga što smo uopšte osvestili da smo radili pogrešno prema sebi i prema drugima, ali i za ono što ne znamo. Tako da taj duhovni aspekt... Pokajanje sa osjećajem krivice ili bez osjećaja krivice? Ne, bez osjećaja krivice. Osjećaj krivice je pogubna stvar. Znači, ne osjećaj krivice, mi treba da uđemo u svest Božjeg deteta koje se igra, koje se u trenutku kad je shvatilo da se uprljalo, samo ode kod oca i kod majke i kaže operite me. I opet ćemo biti očišćeni, oprani i vraćeni u igru. Znači, stav deteta bez krivice, samo sa iskrenim pokajanjem, da ćemo, da više to nećemo da radimo i onda će to i karmu razrešiti. Tako da, duhovni rad je takođe potreban, ali sve u svemu, učenje i to naravno traženje pravih znanja, ovo je jedan od oblika kako može da se uči. Nažalost, škole su napravljene samo da naprave poslušnike od nas i da nam ne daju nikakvo suštinsko znanje, osim da znamo da napišemo neki izveštaj ili da upravljamo nekakvom mašinom, vozilom ili nečim sličnim. Ništa drugo škole nisu dizajnirane. A mogu ti neku osnovu, na osnovu te osnovu ti možeš sam dalje da istražuješ i da se obrazuješ? Mi smo potpuno zatrpani, znači, neistinama, pogrešnim paradigmama, znači, to, ja sam recimo u fizici kao student završne godine, četvrte godine, shvatio da mi ne znamo šta je voda, pa našao greške u teoriji relativnosti i onda počeo da kopam. Znači, jednostavno, prva stepenica obrazovanja je ono, zapamti i ponovi, i naše se, nažalost, školovanje svodi na zapamti i ponovi. A gde je logičko razmišljenje, gde je kritičko razmišljenje, gde je kreacija nečeg novog? To su sve viši nivoji. Nažalost, kod nas se radi samo memoriši ponovi. A memorišu se svakakve gluposti, zaista namerno iskrivljene paradigme, i ne samo u fizici, nego i u biologiji, u hemiji. Ja kad sam otkrio to u fizici, ja sam se pitao zašto su baš fiziku tako napravili da bude pogrešno. Ajde, hteli su da izbegnu free energy, odnosno slobodnu energiju, gde i naš Tesla igrao bitnu ulogu, ali onda sam vidio da je i biologija pogrešna, cela priča. Jer hoće da izbegnu zdravog čoveka, je li tako? Naravno, znači svuda su kompletno, znači, dali pogrešne paradigme, a da ne pričamo o tome šta je urađeno u arheologiji, u istoriji. Istorije su potpune pričice koje su totalno izmišljene. Do toga da dolazimo da su i religije izmanipulisane, nažalost, i da je tu bilo ogromne manipulacije i da su i one napravljene da budu samo mind control programi. Znači, programi za kontrolu masa. Ljudi, uđite u sebe i u sebi ćete naći sve ono što vam treba. Sve što nam treba, i znanje, i zdravlje, i sve što nam treba, i sreća je u nama. To je osnovna greška koju pravimo kao ljudska bića, a sve nas usmeravaju da tražimo izvan nas, polja,
upravo je to pogrešno, a kad budemo našli u sebi, naći ćemo ga svuda. Pošto sam ja nisam trčao ultramaratone, trčao sam polumaratone i maratone. To je 60 km, što? Ne, to se danima trči, neki trče, neki trče 6 sati, neki trče 12 sati, neki 24, ali ima i onih dvodnevnih i trodnevnih, ima šestodnevnih, ima desetodnevnih, a ima i onih na 5000 km koji po 2,5 meseca ljudi trče. Znači, u tom svetu sam ja, da kažemo, trener i pomoćnik mom prijatelju Predragu Kneževiću, trenutno najboljem ultramaratoncu u Srbiji. Zbog ove situacije mi sad ne učestvujemo na, odnosno on ne učestvuje na tim trkama u Njujorku, to su svetska prvenstva u Njujorku, on je zaista sjajan. Znači, tamo je retko ko ne vegetarijanac. Znači, uglavnom su svi vegetarijanci. Gde, u Njujorku? Pa dobro, to se održava na mnogo mesta, ali u Njujorku ima... A misliš ovi što se bave time? Da, oni što se bave time, znači gde god da trče po celom svetu, znači jednostavno su svi ljudi videli da su apsolutno bolje performanse, znači sportske, ako se ne jede meso. I tu se onda vidi, apropo, Njujork sam setio, gledali su koliko je masa stolice na raznim mestima, razne kulture, razne ljudi. I zanimljivo, u Njujorku je bila najmanja masa stolice, znači bilo je knap 80 grama na dan stolice, a što je veća stolica bila, stolica treba da ima preko kilogram jedan, što ima samo onda ako jede odgovarajućom vlaknem i sa odgovarajućom hranom, kod životinskom hranom ne može dobiješ tu masu stolice. Tu su ispostavili da oni nikada nemaju nikakve problema sa nekim zapaljenjima creva, sa nekim težim oblicima autoimunih ili imunoloških bolesti, naprosto, pa čak i rak, jednostavno to tamo u Africi negde, ono, sporadično se pojavljuje. Kod koga? Kod onih koji su prešli u našu kulturu, mislim, tu belašku kulturu. Znači, to su oni tamo urođenici koji su, eto, u vrhu vlasti neke, ali tako, pa onda idu u Francusku ili Englesku ili šta ja znam već gde idu, i onda poprime taj način života i onda oni imaju problema. Oni su, sećam se, prvi put 60. godina, krajem 60. godina, kad su gledali koliko imaju brojnost smrti, incidenciju smrti od srčanih oboljenja, nisu našli nikog. Da, da. Ali bukvalno, našli su jednog ili dvojicu na 100.000 ili tako nešto, znači nisu našli nikoga bili, a ti su po svojoj prilici bili neki diplomati ili šta već, nešto leves. Znači oni stvarno, e sad kako prelaze sve više i više na našu ishranu, gde ima više tih životinskih sadržaja i više prerađevina, sad počinje polako kod njih da raste, i srčana oboljenja, i kako se zove, moždani ti udari, i evo recimo, evo, pošto pričamo o raku, da se podsjetimo, kako beš on ide, broka 1, broka 2, ja tako beš, brca 1, brca 2, gen, to se gleda kod raka dojke. Pa kao ako imaš, zato je Angelina Jolie, pošto ima i 1 i 2, rekla, velika je frka, umreću od raka, kao moja baba ili mama, ili baba i mama, pa da mi odsečemo lepo mlečne žlezde. Odlična reklama za automutilaciju, odlična reklama da postanemo nešto što nije ni čovjek ni mašina, nego eto malo nešto isečemo, što nam fali, pa da ubacimo nešto malo, eto metalno, što bi bilo zgodno. Možda čak budu dozvolili umeđu vremena da sad koristimo i za silikone kad se ugrađuju, ako je neki metal, možda i neka ugljovodonična vlakna, recimo... Kao armatura. Da vam pričam, ne, znate vi da je zabavljeno recimo da se napravi silikon koji se ugrađuje, prima ženi koja je operisana od raka, koja je izvađena mlečna žlezda, znate vi da je zabavljeno recimo da, znači može se ugrati silikon, da. Ali taj silikon bi mogao da ima recimo jedan omotač ugljenični koji bi bio neutralan odnosno ostalo tkivo jer ne dolazi do toliko velike razlike električnog potencijala. Da. Jer ti kada imaš veliku razliku električnog potencijala kod silikona u dodiru sa tkivom, dolazi do povećanog stvaranja vezivnog tkiva kao reakcija na to zapaljenje zbog razlike u električnom potencijalu. Ajde onkolozi malo, evo pričamo onkologije, ajde moramo malo da uključimo i fiziku, evo tu nema mita sa trenutno, tako, ajde uključimo fiziku. Znači trebalo bi da se izvrši uzemljenje od silikona, da se ima uzemljenje.
Moguće da, da je uzemljenje biće za sebe, ali sigurno da si tu u pravu, ali kažem ok, da li ugenični omotač, jel tako, će da smanji razliku u tom letačnom potencijalu između tkiva našeg ugeničnog, jel tako, silikon nije ugeničan, očigledno, ovaj, da se smanjuje, da će biti manji, da će biti onda manji, ovaj, posle toga, ovaj, taj fibrozni omotač, koji daje čvrstinu i neprirodnost tog silikona. Može silikon da bude mnogo zgodno napravljen unutra, na razne načine da bude. Međutim, sve to ne vredi ništa, jer ako se napravi jedan milimetar ili milimetar i po debeo ovaj, ožiljno tkivo, to je tvrdo kao kamen, tu nema neke priče. A mi smo radili jedan put jedan eksperiment ovaj, na pacovima, da vidimo šta se dešava. Ako stavljamo silikon ovaj, u telo pacova, pa su mi svi zavetlavili, jer sam im ugrađivao sise na leđa, jel inače pas se grize ovde, pa su molite ugrađivo na leđa. Dobro. Kao sam bio nastran od toga. Pa delo je malo ovaj. Niste dovoljno se napravili, moraš i pozadnje. Ali ne, stavno moram, tako su veterinari rekao da je to jedin način da to uspuno da uradimo. I sad smo mi radili, onda smo mi te pacove, ovaj, jednu grupu pacova smo opuštili onako normalno, da prođe 3-4 nedelje, a drugu drugu grupu pacova smo ubacivali u barokomoru, apropo kiseonik. Svaki dan lepo u barokomoru. Šta se desilo posle toga kad smo morali, nažalost, da ih ubijemo? Meni lično to jako teško palo, pošto sam ih ja hranio svaki dan. Eto, bili su beli, ali za nauku, valjda, što ja znam. Ajde da njihova žrtva ne bude džabe. Ove, mi smo napogledali posle toga bili te silikone i gledali smo sa debljinu tog omotača. Jel tako, to fibrozno omotača. Či silikon jedni i drugi, ali ovi su imali eto taj benefit, tu prednost, odnosno taj dodatak da su svaki dan bili toliko i toliko minuta pod određenim režimom ovaj, u barokomori. Ispostavilo se da kod ovih pacova koji su bili u barokomori smo imali ovaj, 70 i ne znam, 3-4% tanju debljinu ovih, kako se zove, ovog fibroznog omotača, a ono što je napravljeno od ovog fibroznog omotača je bilo nešto drugačije strukture, tako da je bilo elastičnije. Drugim rečima, ako već obrađujemo silikone, mnogo prirodnije. Ovaj, eto, na primjer, evo, to je naš rad koji smo radili bili. Ovaj, znači, zašto svaka žena koja se obrađuje silikone zbog, na primjer, eto, maligniteta, lepo automatski ne dobija i uput da ide u barokomoru. Što se toga tiče. I zašto recimo kod nas zabranjeno? Zato što su tako neki Amerikanci rekli da mi ne samo da napravimo ovaj, ugljenični omotač za te silikonske ovaj, kako se zove, proteze, kako se zove, tako implantate. Ne. Znači, ja ne, mislim stvarno, znaš, apropo što kaže Mita, treba učiti, treba biti svestan, pa evo sad iznosimo podatke, evo iznosimo činjenice, evo ti si isprobao na sebi kako tvoje telo reaguje, da se osjećaš dobro, da li ne, da li ti mozak radi, da si umoran, da li možeš se krećeš, da li ne, da li... Znači, ako mi to sve znamo, a stvarno znamo sve, zašto mi dozvoljavamo da nama neko kaže, slušaj, ovo je loše i ti biri između toga, a ovo što je dobro, to ne smeš da radiš. Znači, je stvarno, pošto pričamo o raku, a rekli smo sad da je već 50-60% već sada prisutno, kod svakoga koji na zemlji, a opet za 5 godina ćemo doći do 100%, znači svaki, ako nastavimo ovim tempom, znači o čemu mi uopšte, mislim čemu se nadamo, ti, ja ili bilo ko, ili evo, ovi mladi što nisu još ni završili školu, mislim, kako će oni da žive 50. godinu, ja ne vidim, mislim, u kom to svetu tačno, mislim. I šta mi sad radimo povodom toga? Znači, jeste, treba pričati o raku, treba pričati o svim imunološkim poremećajima i treba staviti ljudima do znanja da ne postoji razlog, ni jedan jedini razlog što se znanja tiče, što se mogućnosti tiče, da bilo ko pati od bilo kog imunološkog poremećaja. Ali bilo ko od bilo kog, uključujući zakrčenje krvnih sudova, ne postoji ni jedan jedini razlog osim neki zlonameran razlog. Znači, neko je mnogo zlonameran, pa nas tera da živimo u tim pravilima, u tim uslovima, gde sve te probleme imamo, i onda isti taj dolazi i kaže, imam čarobni štapić rešenje za tebe, imam personalizovanu gensku terapiju za tebe. Slušaj bre, meni to bre ne treba uopšte. Ja ne verujem u tvoje dobre namere. Ja znam da ih nema, ja nemam što da verujem. Znači, ja znam da ih nema,
nema potreb za tim, sve je lepo, priroda sasvim fino sama uradi, sasvim se lepo sama resetuje, nikakav problem, samo nema da je čačkaš. Apropo brka 1, brka 2 gen, mene je zanimalo bilo, apropo Angelina ovaj, i toga, to se isto na našoj onkologiji radi, tako gleda se, da li imaš taj jedan gen ili nemaš, pa da li imaš jedan ili drugi, pa onda ne znam koja je vreća vratnoća, ako imaš jedan, onda imaš vratnoću da oboliš od raka, ne znam, 3 puta veću nego ako nemaš, ako imaš jedan drugi, imaš 8 puta veću ili koliko već, nek mi isprave. I onda me je zanimalo, hej, da li je to baš toliko relevantno, pa sam onda našao jednu studiju ovaj, o učestalosti u populaciji, ili tako, među ljudima, to brka 1, brka 2 gena. Inače, po klasifikaciji može da budu 4 slova, inače, taj lik je bio Italijan, zvao se broka. To su samo i pacili ovo, pa onda brca, brca 1, znači nema veze sa brkom, nego, e. I onda sam gledao bio kao da li negde postoji veća incidencija, učestalost tih brka, brka genova, broka genova. I uspostavilo se da u Africi, u subsaharskom ovaj, delu, žene imaju 5 do 6 puta više veću učestalost brka 1, brka 2 gena. Što znači sad, ako ti geni imaju neke veze, jel tako, sa malignitetom, pričamo sad o malignitetu dojke, samo ne pričamo o drugim malignitetima, onda sad bi to značilo da tamo bi trebalo bude 6 puta više, jel tako, žena koja su bolila od maligniteta grudi. Međutim, zanimljivo, tamo je učestalost oboljenja od raka grudi 100 puta manja. Znaš, pazi, znači ne nije 6 puta veća, nego 100 puta manja. Aha, dobro, čekaj, šta se dešava? Pa vrlo jednostavno, ovaj, ti isti ljudi, te iste žene, kada se presele u Ameriku ili već u Evropu ili gde god, evo se ti migranti dolaze, njihova učestalost tog maligniteta, ona počinje da se uravnotežava sa našom. Znači, ako imaju taj brka 1, brka 2, onda stvarno imaju veću šansu da dobiju rak, ali nešto se dešava, znači, izloženi su nečemu čemu tamo izloženi nisu. Ono što su oni do sada, ovaj, koliko se vidio, pre svega bili ovaj, primetili kao glavnu razliku, jeste upravo ta hrana o kojoj ti pričaš. E sada, u međuvremenu ima i svašta nešto, ne znam, zračena sa satelita, ovaj, zračena sa telefona, ne znam, prskaju nas sa nečim. Inače, napravit ću jednu emisiju u vezi tog prskanja, sada vrlo uskoro, bit će jako zanimljiva, nadam se. Ovaj, da vidimo šta nas to prskaju tačno. Ovaj, znači, ima sad mnogo, mnogo više stvari koje utiču negativno. Ovaj, i na ljude koji su, eto, i u Africi, i u Aziji, i gde god. Tako da sad, ko zna šta tu sad sve ne postoji. Ali, opet, gledajući ono što je bilo pre, na primjer, 30, 40, 50 godina, kada ti drugi faktori nisu bili toliko prisutni, kad je možda stvarno hrana i količina sunca koja je prisutna ili nije prisutna, evo tako, bila ključni faktor, ovaj, te žene stvarno, bez obzira na ovaj višestruku veću učestalost tog gena koji je eto, prepoznat kao kad ga imaš katastrofa, kod njih nije nikako dejstvo. Tako da, cijela ta priča o tome da postoje neki zli geni, neki loši geni i tako dalje, ovaj, ne može biti istina, jer se ispostavilo, ne samo na ovom primjeru, da ti ako ti taj genom ne razbaždaruješ, ako ga ne zevzečiš, ne znam koji izraz da koristim, da on i ne pravi problem. E sad, ja. Ako ga zevzečiš, onda on pravi neki problem. Kod nekoga se to na jedan način prikaže, kod nekog drugog drugog, neko ima možda i visok pritisak, neko će predobiti šećernu bolest, kako god, ali ti ga zevzečiš. Ako ga ne zevzečiš, onda se ne dešava ništa. Dakle, i mi to znamo, i mi to možemo da uradimo, jesmo mi bre obrazovani ljudi, bre, mislim, nama neko donao neko znanje, možda iz Kine neke ili iz Amerike, mislim, ili smo mi ti koji smo znanje savladavali, znanje sagledavali i znanje širili svetom. Šta mi treba dođe neki Nemac da mi nešto ispriča? Pa ja sam Nemcu pre toga ispričao, pa sad on meni priča moju priču ili Italijanu ili Amerikancu. Nema šta da naučimo od Nemca, bre. Nema šta da naučimo od Šveđanina, od Amerikanca, bre. Pa ima ovde da dođe da nauči od nas. Ali da bi naučio od nas, mi moramo da krenemo tim putem i da uradimo ono što znamo da je neophodno. Pa neko nam oni dođu da uče kod nas. Kao mi nismo dovoljno bogati. Kako šta nismo bogati? Šta nama treba? Šta nama treba da mi uzgajamo hranu kako treba? Šta nama treba da onda da razvijemo količinu energije za, ne znam, kroz geotermalnu energiju u krajnjoj liniji? Šta nama treba? Nama ne treba ništa, mi imamo kompletnu tehnologiju u glavi, ti i ja i još par ljudi možemo da vodimo šta god hoćemo. A Zapad je ubacio to nama, tu priču da samo ovaj, bogati mogu da
u nauci nešto otkrivaju, da, da. A sirotinja ne može to. To je, znači, filozofija bogatih ljudi, kako bi ono pravili kompleks onima koji nisu bogati, da oni ne mogu da saznaju, da oni ne mogu da otkriju i tako dalje. I onda imamo te pogrešne paradigme, bez obzira na svu tehnologiju koju imaju, ali nažalost, oni su zloupotrebili to sve i prava... Prvo, tebi nisu isprali mozak, prava... meni nisu isprali mozak. Da, ali to mi možemo, znači, ali mi ovdje imamo, kako vole da kažu, srpski kvantni um, koji može da probije kroz zavese ove iluzije koje nam zapad baca. Tako da, ne trebamo da gubimo poverenje u sebe, znači, nebitno je ko koliko novaca ima, ne može se znanje steći silom. Oni pokušavaju da silom steknu znanje, znači novac, ako neće čekić, im uzmi veći čekić. Pa sad imamo akceleratore, recimo sad ja kao feature pričam, akceleratori su najveće puške i najveći topovi koje smo mi ikada napravili na planeti. I sad mi, ako ne možemo to što radi CERN, znači to je ono, ako neće čekić, ako neće silom, uzmi veći čekić. Mm-hmm. Nemoj silom, nego uzmi veći čekić. Znači samo se pojačava nasilje nad elementarnim česnicama, da. Nadajući se da će se dobiti ne znam šta, neće se dobiti ništa bitno, na taj način se znanje ne stiče. Znanje koje mi tražimo je opet u nama, ako nemamo vojstvo odavde, razumevanje, džabe je sva tehnologija koju možda napraviš parama ili bilo čime, nećeš moći da dobiješ pravo znanje putem novaca, sile i na taj način. Tako da, ne treba nama novaca da bi stekli znanje. Treba nam pravi način sticanja znanja, to je, kažem, unutra. Ono što su nam uvek pričali, da je znanje u knjigama, da je znanje ne znam gde, dok sam verovao i ja sam čitao sve što sam stigao i šta sam našao, ali kad sam otkrio da je znanje u meni, onda kad sam se usmerio unutra, ja sam zaista počeo da nešto i od pravog znanja i otkrijem i to rado i delim sa drugim ljudima. Ali, znači, put je unutra, znanje je sve ono što tražimo i u nama, to je ono što su svi, da kažemo, pripisuje se Budi, ali nije Buda prvi koji je to rekao. Znači, ta je mudrost od uvek prenošena. Znači, sve ono što tražimo, pa i znanje, je u nama. I s te strane, znači, mi nikako nismo inferiorni, čak šta više. Ne trebamo se osjećamo superiorno, nego samo treba da uradimo ono što nam je dato. Mi jesmo superiorni, ali to ne znači da mi ocenjujemo. Da, ali ne treba nastupati sa nivoa arogancije, ega i... Mi smo zreli, ti si nezreo, ti treba da sazriš, ja ću ti pomoći da sazriš. To da. Takav stav, da. Da, i dobronamiran treba... stav da prosvetlimo i da, da. Onda kažemo, i edukujemo. Tim, jako je važno da ljudi samo pogledaju oko sebe. Znači, sve je jasno. Znači, nema na televiziji nama da govore šta se dešava ili ne. Mi sve vidimo. Mislim, svi smo svesni. Svi znamo da toliko ljudi imaju rak, da to više nije, da to je jedna velika epidemija koja se i dalje povećava. Znači, ne smanjuje se. I samim tim ta epigenetika u stvari objašnjava zašto to nisu genetske bolesti, zašto se to ne nasleđuje. Mi nasleđujemo od roditelja način ishrane, način života, programe neke, kako razmišljamo. To jeste nasledno i zato možda se i dešava da neko ima dijabetis, pa dete ima dijabetis i šta znam, to može da bude. Ako zevzećiš gen, ako da, tako je. Ništa. Ali znamo ljude, epigenetika je to i dokazala, koji se izleče bez ikakvog problema i nema više problema. Ali ono što bi ja preporučila ljudima je, znači, i to uvek ponavljam stalno, taj strah mora da nestane. Znači, ako je čovjek odrasla osoba, a ima neke strahove, on mora dobro da se zapita zašto ima te strahove. Jer strahovi su ok kad si dete i kad učiš stvari, kad neke stvari ne razumeš, ali apsolutno nije normalno da toliko ljudi odrasli i danas ima toliko anksioznosti, toliko strahova, toliko kao da ništa ne shvataju, kao da su izgubljeni u ovom svetu. A svet ni uopšte nije toliko težak da se shvati u stvari što se ovde dešava i kakva je cela igra kad dođemo ovde da se družimo, jel? Kad se izgubi strah, onda osoba može da se okrene ka sebi i da krene sebe više da voli. Jer ako čovjek sebe ne voli, onda teško može i drugima to da pokazuje, zato što ja lično, ako gledam sebe, ja sam se sebi posvetila u smislu tek kasnije, recimo sa 30-40 godina sam ja počela malo više da razmišljam, da se okrećem, nikad ja sebe nisam mrzela ili tako nešto, to ne.
Ali nisam se sebi posvećivala, kažem, čekaj, ja volim ovo moje telo, hoću da bude zdravo, hoću da mi dugo traje. Kao kad neko voli svoja kola i brine o njima da mu traje ne znam koliko dugo. Tu nema problem nikakav. Tu nema nikakav problem. E pa isto tako treba s našim telima. Mi moramo sebe da volimo. Znači taj osjećaj prema sebi, a to se razbija. Ja mislim da to je, ja vidim puno dece kad mi dolaze na časove, ja vidim da oni imaju već tako mali to da ne valjaju ništa, da ne vole sebe. To tako kreće zato što im je neko rekao ili ne znam, čuju. I onda počinju da gube to samopouzdanje. A to samopouzdanje je jako važno u životu. Jako je važno. Zato što osobe koje imaju samopouzdanje i nemaju strah, oni mogu da delaju i da rade ovaj, šta god zamisle. Ono što je neophodno. Tako je. I da šire dalje, kako da kažem, priču, jer ovo zaista treba da ide od usta do usta, kako da kažem. Znači, i ove intervjue što držimo, mi stalno držimo, mislim, to svake godine ljudi i čak i iste osobe ponavljaju to, ali da bi do naroda došlo i to, mislim da oni koji gledaju, koji su u tome, ne treba da se plaše da šire tu priču dalje, jer ja to radim lično. Znači, ko mene poznaje lično, sve ovo što ja pričam, on to zna. Znači, apsolutno, jer ja neću sad pričam jedno, a radim drugo i ne znam šta. Ja pričam i radim, što sam saznala i što smatram da je važno. A posebno zbog dece, jer deca nas kopiraju. I koga će oni da kopiraju? Mislim, ako gledaju samo reality ili ne znam šta na televiziji, a ništa drugo ne znaju, mislim. E, zato je važno ovako da se radi i da se posebno deci pomogne, jer one su nove generacije koje treba da nastave dalje. Pa ne znam samo u kom vremenu, mislim, ako ovo ide tako brzo, mislim, ovo neće stignuti da odraste. Ne znam šta će oni da rade uopšte. Pa ne znam, ja kažem, ta tehnologija nas je toliko zavela, ja stalno ponavljam, često sam išla na Zlatibor. I Zlatibor, stvarno, zbog vazduha, kiselnika tamo je fantastično i to. Međutim, ja tamo strašno loše spavam. I menjala sam mesta gde sam spavala i nema veze. I onda sam u jednom momentu shvatila da na Zlatiboru ima najviše repetitora koji konstantno zrače. I shvatila sam da je to bio jedan od razloga što meni tamo loš san. A doktor Četović je meni odmah rekao da isključujem router noću. To je bila prva stvar što me pitalo, vi isključujete? Ja kao, ne. Kaže, obavezno. Kaže, noću, da bi mozak mogao sve da radi, regeneracije, sve da se dešava po programu, router mu smeta. I opšte te zračenje. A sad hoće da nam stave pametna brojila. Da. Da nam to 24 sata radi. A već imamo Ameriku gde su ljudi se žalili i tražili, oni neće da im sklone i šta znam, i onda ljudi jedino da budu bez struje, jer ne mogu da žive od toga. Znači, ne znam, to je isto jako važno pitanje vezano za naše zdravlje. Kad si pomenula spavanje, boraveći u Americi i u Kanadi, ja sam video i putujući, da kažem, javnim prevozom, znači Subwayom i tako dalje, ja sam video te ljude i ujutru rano, i popodne kad sam i ja išao na posao i kad sam se vraćao, suština je da su ti ljudi zaista, to se vidi na njima, da nisu, da kažem, u pravom budnu, da nisu potpuno svesni, da nisu potpuno probuđeni, jer se previše, to je sistem koji iznuruje čoveka, znači čovek je toliko mentalno angažovan da on ne može uveče da zaspi. Njemu je potrebno da uzme neko sredstvo za spavanje. E sad, da li su, kažu da 70%... Možda je emotivno angažovan. Da, i emotivno, ali znači mozak je pregrejan, da kažem, aktivnošću i oni uzimaju tablete za spavanje. Kada se ujutru bude, oni onda mora da uzmu neko kontrasredstvo za dizanje, iz tog, da kažemo, iz te letargije, i onda se, znači, ono, kontrasistem, pa se onda u toku dana piju neke kafe, piju se Red Bullovi i neke energetska pića. Znači, non stop je nervni sistem ili uspavljivan ili veštački podizan. I to traje neko izvesno vreme, onda ljudi bukvalno budu sagoreni, znači mozak doživi kolaps, naravno njega sklone i ubace nekog drugog. Znači broj imigranata koji čekaju na red da samo uzmu mesto je tu. Znači traka samo ide, znači bukvalno je to sistem koji uništava. A neophodno je da se spava. Znači, od 10 uveče do pola 2 se izluči, kažu, 80% melatonina, a ostatak do 5 ujutru, još tih 20%. Neophodno je da se spava noću, mi smo vezani za sunčev ritam i ne možemo da zamenimo dan za noć. Znači, poštovani gledalci, ako ne spavamo, sve je džabe što radimo ako ne spavamo kako treba. To su neke neophodne stvari. Ako ne izlažemo suncu i pravimo vitamin D, znači ako ne spavamo od
Znači, kad mi ležemo, znači, sve kasnije ležemo, neophodno je, pogotovo za decu je neophodno da na vreme odu u krevet i da se pravilno razvijaju. Znači, a to je danas retkost. A to je retkost. Danas naša deca izlaze u 11 sati uveče i izlaze u grad. Nećemo imati zdravo stanovništvo, nemoguće je, znači, nemoguće je, što se kaže, kršiti zakone prirode i biti zdrav. To je nemoguće. Bolesti su veliki pokazatelji da nešto ne radimo kako treba. Kancer je takođe, znači, problem, znači, ukazujem da ne živimo po pravilima, kosmičkim pravilima i prirodnim zakonima, da imamo, znači, neke stvari koje smo uradili pogrešno u našim životima, nije ovo naš prvi život, zato bi trebalo da se razrešimo straha od smrti. Mnogo smo puta umirali i mnogo ćemo puta još umirati, ali ko se rodio mora da umre i ko je umro mora ponovo da se rodi, dok se ne završi ovaj kompletan duhovni razvoj i dok se ne izađe iz tog točka rađanja i smrti. Tako da je to duhovna pouka. Ko postoji, uvek će da postoji. Znači, kao što bez straha ležemo u krevet, jer znamo da ćemo se ujutro probuditi, nema nikakvog razloga za strah od smrti, jer ćemo se sigurno ponovo roditi. Mi nismo ovo telo. Čovek je najmoćnije biće na ovoj planeti i može po svojoj, da kažemo, slobodnoj volji i po želji da oblikuje materiju, pa čak i u telesnom obliku. To što mi ne znamo, to je samo razlog što u školama učimo sasvim bezvredne činjenice ili pogrešne činjenice, a ono što je suštinski bitno za naše znanje, za naš razvoj i za blagodet, mi ne učimo. Naprimer, vezano za melatonin, ono što ljudi ne znaju je da pankreas radi do 9 sati, a onda se uključuje melatonin, da bi mogli da spavamo. Ali, ako neko jede posle 6 ili 7 uveče, a mnogi jedu 10, 12 i šta znam, jasno, melatonin se ne uključuje. Ne može, zato što pankreas i dalje radi. Ne mogu isto vreme. Nisam znao to. Da, tako da ko hoće ima problema sa spavanjem, to u 6 sati završava se s jelom, da bi u 9 sati melatonin mogao da preuzme i da pravi, da se pravi za spavanje. E da, i evo, to isto treba znati, evo sad svuda ubacuju ove štedljive silice. Znači, štedljive silice su, imaju taj spektar svetlosti da upravo sprečavaju lučenje melatonina. Da. I oni ti upravo zato i prodaju te sjelice i kao, e, super su, znaš šta, manje struje troše, ne znam, 5 dana, 5 puta više traje, bla, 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 bla. Pa čekaj, šta imamo toga kad imam tu glupovu sjelicu koja mi onemogućava da, ja, da se meni normalno luči melatonin koji je neophodan za moje spavanje. A to u bolnicama svuda stavlja. Svuda. E, a kad sam već kod bolnice, recimo, ajde više, recimo, što nešto pametno u bolnici jedan put se vidi, recimo, u porodilištu ti imaš ultraljubičastu svetlost. Aha, dobro, čekaj da vidimo. A zašto ne bi, kako se zove, UVA, UVB, da li se do 280, do 360 ili neka druga sada frekvencija, da se vidi koja je idealna za proizvodnju, odnosno za stvaranje vitamina D3 iz D koju unosimo kroz hranu. Znači, a zašto mi onda kada gradimo kuće, stanove, šta god, nije važno, zašto mi onda nemamo ovaj, i svetlost UV zračenja? Zašto mi nemamo specijalne sijalice, jel tako, ovaj, koje imaju pored ovog normalnog, toplog, žutog svetla, da je neka žica, jel tako, je pod velikim naponom i vruće i sijalo, jel tako, zašto i nemamo te sijalice, koje košta, inače, samo da znate, te sijalice koštaju po 3 evra, znači, to je smešno, ovaj, a vrlo koštaju mnogo manje, mislim, ako bi sami proizvodili. Znači, zašto onda naš stan, naša kuća i šta god gde, zašto nije i kada je već upaljeno svetlo, je tako, zašto nisu i te lampe upaljene, pa onda imamo dovoljno, možda i vitamina D3 koji se uči u tome. Inače, svetlost je čak i vrlo prijetna, što se toga tiče, znači, ne mora da bude ono neka violet lila, možda da bude i žuto, lepa, toplo. Ovaj, to je jedna stvar. Isto što tvoj melatonin, što si rekao, recimo to znam, ali se ispitivanje koja svetlost, sad smo pričali eto, o tim veštačkim svetlima, novim veštačkim svetlima, koji totalno obaraju melatonin, kao ti telefoni takođe, znači telefon, ovaj, izloženost, posle toga se melatonin, znači mora barem sat, dva, neki kažu više, da čovjek bude neizložen tome, znači barem sat da ne bude izložen tome, zato da bi taj melatonin mogao da se luči. Pa su onda sad bili gledali, ok, važi, ajde vidimo koja svetlost, ovaj, ako čovjek mora da ustane, recimo, u sred noći,
ovaj, koja svetlost, ne, da li postoji svetlost koja ne oborava, ne oborava koncentraciju, količinu melatonina. Ispade oranž. Znači, oranž svetlost, a ne znam, mi kod deca smo možda imali, ja sam bar imao neko oranž svetlanac. Ja, da, govorili smo razne silice, da, što je bojama, da. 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 E, ispade oranž stvarno ovaj, ne dovodi do varanja melatonina. Znači, ako čovjek ode u kupatilo, i upali ovu svetlost, gotovo, njegov sam močan zaspio, opredeljio, iznuren, šta god, ali to nije taj kvalitet sna. Mm. Kad biste merili EEG, pokazalo bi se ovaj, gotovo sigurno da su ti, ovaj, taj napon koji se dešava u mozgu za vreme te regeneracije i spavanja, da je on izmenjen na neispravan način, ali eto recimo sa oranž svetlost se to recimo na primjer ne dešava. I tako, znači mi to sad sve znamo, znači evo jedan apel, zašto mi jednostavno kada projektujemo stanove ili kuće ili šta god, zašto mi jednostavno onda ne ubacimo unutra i mogućnost da ti imaš i tu svetlost koja ima ultraviolet, jer to je jako interesantno, jedan put vitamin D3, ultravioletna svetlost i tako dalje. Znači, ta imunologija poremećena, sada polako svi su postali svesni toga, hajde nek to bude standard, mislim zašto to ne bi bio standard, da čovjek dobije toliko i toliko, kad već upali svetlo, može i sa dimerom, bez dimera, nije važno, da dobije toliko i toliko zračenje UVA, UVB, kako bi je tako onda imao veće količine vitamina D3. Ja sam gledao lampe recimo za solarium, pazi ovo što su radili, znači počeli su, znači on, znači solariumske lampe imaju razne talasne dužine, između ostalog su imale i UVA, UVB, je li tako? Znači ne samo da pocrniš, nego da se i vitamin D3, je li tako, ovaj, generiše. I sad šta rade oni? Oni menjaju kompoziciju tog gasa tako da nema UVA, UVB. Ti pocrniš, znaš, ali kako se zove, nema stvarni vitamin D3. Ma čekaj, pa to radiš namjerno, očigledno, tako? Pa sve se radi namjerno. Pa da, to je interes farmakološke industrije, da prodaje leko. Što mi ne prijemo onda lampe, razumeš, ove kako se zove za solariume, pa ti je možda dovoljno 15-20 minuta da budeš svaki drugi dan, imaš dovoljno vitamina D3, ili tako? Mislim, itd. Mislim, mi sad ovdje pričamo i stvarno neki komentari kaže, pa dobro, kaže, lepo što vi svi zajedno pričate, mislim, šta ćete uraditi? Evo, ja pozivam, evo, hoće neko da ulaže novac u neku proizvodnju, ja znam da većina ljudi nema para, ali znam također da ima neki ljudi koji ne znaju šta će sa parama, pa ajde, ako hoće što pametno da urade, ovaj, da ulože u tu proizvodnju, raznih stvari koje smo sad bili naveli, i te lampice, i kad gradimo kućice da imaju eto mogućnost da imaš ovo i to svetlo, ili da naknadno ugradimo tako mogućnost da imamo i te UVA, UVB lampe. Ajde da uzgajamo hranu koja ne čini štetu, uzgajamo začinu u krajnjoj liniji, koji imaju svega što treba da imaju u dovoljnoj količini. Mislim, ima toliko, i pazi, imamo tržište fantastično. Znači, evo ja za Nemce znam, oni negde sad već 8% Nemaca kao eto, pretežno trude se da jedu organsku hranu, ovaj, pa mislim samo Nemcima možemo da proizvodimo ispravnu hranu takvu i takve proizvode o kojima sad pričamo za naše uslove u neviđenim količinama, verovatno i u drugim zemljama također. Znači to je odličan posao, i to je pošten posao i to je dobar posao. Znači činimo svima dobro, jel tako? I ako neko je baš stalo do toga da zarađuje neke velike pare, evo može zarađuje pare na pošten posao, ne da krade, ne da vara, ne da laže, nego da stvarno unapredi kvalitet života svih nas pojedinačno i zajednice kao tako. Evo to možemo da radimo. Ajde, ko hoće, ajde. Evo ja ću uložim 100.000. Evo, 100.000 evra ja uložim. Izvolite. Ima još neko ko hoće da napravimo neki fond dovoljno veliki u to da se bavimo ovim stvarima, evo. Ja ulazim sa 100.000, ko hoće još da uđe, evo nek se javi. Pa da uradimo nešto što treba, jer ovo stvarno više nije život. Mislim, ubijaju nas, stvarno nas ubijaju, ne osjećamo se dobro. Je tako? Niko nije više zadovoljan, niko više ne veruje ni u šta, niko ne očekuje više ništa. Znači, ajde da ne bude samo da pričamo nešto, izvolite. I kad su već kod toga, mislim, gde je problem recimo da evo sada, evo, na primjer, u ovoj televiziji, sad kod Danga, gde smo, ako je već tako nešto, ako hoćete čujete ovako nešto, ako hoćete da se povežemo svi zajedno, pa brate, uplatite jedan puta u 3 mjeseca 100 dinara. Uplatite 100 dinara da ova produkcija može da funkcioniše, mislim, budite, šta vam je ljudi? Hoćete, šta, mi samo pričamo, je tako, a šta vi radite? Hajde, podržite bar na način na koji možete da podržite. I omogućite da se mi čujemo i da kažemo, da damo te poziv, da se udružimo svi zajedno i sa novcem i sa znanjem i svi zajedno i da uradimo to. Ali ajde da bi se udružili, neko mora da čuje za to.
A i da bi se čulo to, tako, neko mora da ima mogućnosti tako da ovo snimi. A taj koji snima, tako mora da odvoji vreme i mora da živi od toga. Znači, ljudi, ajde malo, ovo su smešne cifre bre koje odvojete za nezavisnu televiziju u odnosu na ovu državnu televiziju. Znači, evo, prozvan sam da samo pričam, evo, imam konkretan predlog. I ići ćemo i dalje što se toga tiče. Što se predloga tiče. Ne što se predloga tiče, što se mogućnosti tiče. Jer mi možemo apsolutno da razumimo sve. Znači, ajde, ako vam nekome život postao dosadan, možda više ne može da putuje tek tako, jel tako? Ako ima para do sada da putuje levo desno, pa možda i ne želi baš da primi, ne znam nija šta, neki pasoš specijalan, jel tako? Pošto se možda i plaši posledica, pa ne može da putuje više, pa više ne može da ispuni život nekim sadržajima non stop novim, kako bi ja tako sam sebe zabavljao, pa evo, ajde nek se zabavi malo s time da uradi nešto pametno. Ajde da se zabavi sa time da sam sebi dokaže da može da bude i koristan i neophodan i da bude motor razvoja i član jedne zajednice koja će da sazreva kako bi i njegova deca sutra mogla tako da uživaju u čemu god misli onda treba da uživaju. A ne da zatvori oči i kaže, pa dobro, nekako će biti to sve okej, to se mene ne tiče, to se ne tiče mojeg deteta, to nije tačno. Mislim, ako je toliko glup, znaš, onda je to stalno dokaz da samo glup čovjek može zaradi pare, ne znaš što drugo da kaže. Mislim da je iz svega ovoga, da kažem neki zaključak, da trebamo da promenimo paradigmu našeg života. Ako je način na koji smo živjeli svoj život doveo do toga da se u našem telu pojavio kancer, tumor, znači da smo pogrešno živjeli svoj život. To je znači prilika da se ne restartujemo, nego da isključimo jedan program i da downloadujemo neki novi, bolji program. Isti princip treba da uradimo i sa našom civilizacijom u kojoj živimo. Znači, ova civilizacija je civilizacija koja sama po sebi je kancerogena, jer mi živimo u jednoj civilizaciji svesno i nesvesno koja je ono trovačka, znači koja truje sve, kompletan život. Znači, truje vodu, truje znači biljni svet, životinski svet, truje vazduh, naravno sve. I nas, vazduh, sve živo se truje. Zračno. Znači, mi smo civilizacija ubica, znači ubijamo život na sve strane. Zbog toga je, što to nisam rekao, znači za problem oko jedenja mesa, mi učestvujemo u lancu ubijanja životinja. Godišnje se, kažu, na svetskom nivou ubije oko 70 milijardi životinja. Reći ću vam samo nešto što je rekao Tolstoj. Dokle god bude bilo klanica, bit će i ratova. Mi učestvujemo u ubijanju. To što, ako zaista neko želi da jede meso, onda neka bude pošten i neka sam ubije tu životinju. Mi ovako ne... Tolstoj je prethodno gajio. Koji je prethodno gajio, da vidimo da li će imati srce i duše da je ubije. A samo uzimanje mesa iz nekog rafa nesvesno, samo ne sklanja karmičke posljedice, jer je neko zbog toga što smo mi uzeli nešto sa police od mesa u klanici ubijao. Znači, ubistvo je ubistvo, to je karmička stvar i to sigurno da utiče i na razvijenje kažem onog dela koji je karmički izazvan, u kancera koji je karmički izazvan. Tako da, ajmo da stvorimo novu civilizaciju. Mi nemamo drugo rešenje. I ko ako ne mi i kad ako ne sad. Znači, ceo svet ipak od nas očekuje, kao što smo nekad dali civilizaciju svetu, da opet mi stvorimo neku novu civilizaciju koja je civilizacija po Božjim zakonima. Zakonima, znači, koje je Bog stvorio, znači, i u duhovnom i u materijalnom. Ja ne znam što su oni dali, bilo šta. Znači, uvijek smo mi bili, a to što nas pričaju da su mi mali, da snima, ne znam, samo 7 miliona ili ne znam, ovo, nema dovoljno para, to je glupost neviđena, znači, mi možemo da uradimo apsolutno što god hoćemo. Znači, mi možemo da uradimo što god hoćemo i mi smo do sada bili ti koji smo davali i ako... I sad treba ponovo da damo. I opet mi sad treba da damo i zato i mi smetamo, znači, dok god mi postojemo, oni ne, znači, ako se mi trgnemo, nema ništa od svetskog poretka. Jer nema više piramide, nema više nestašice, nema više bolesti, nema nedostatka energije, nema pesimizma, nema depresije, nema bolesti. Ako se mi sad trgnemo, ali bukvalno, znači možemo da imamo to u roku, ne znam, godinu, dve, tri dana, znači neverovatno brzino možemo da imamo to. Znači ne 30 godina, ne kineski 50-godišnji planovi, 100-godišnji planovi,
To ti je, pusti neko onih tamo 100 godina planiraju, ne znam na što je planiraju 100 godina, znači mi završamo stvar za par godina ovdje. Bukvalno, kao primjer svima drugima. Pa da vidimo ono što će se desiti. Onda ti kažu, pa ne može mi tu durdim naš ovi dočičali, tamo pa će nas bombarduju, levo i osno. Ja ne znam da će da dođu nas bombarduju. Možda i neće nas bombarduju. Ne, možda će neko da... to je, ta priča je promenjena, znači da. Svet se promenio među vremenom, znači... Svet više nije isti. Znači, nema više nikada zbombarduju, ali nas truju, ali nas ubijaju, odnosno, pazi, ranije je bilo jednostavnije, pazi, dođe Turčin pa ti napravi neku glupost, je li tako, vlada ovde nešto, ili poturica u ime Turaka, je li tako, prešao u drugu veru itd. itd. Pa onda ovaj, si znao protiv koga se boriš. A sada ne, sada te zavitlava u suštini ovaj Srbin, Kobajagi, Srbin. Je li tako, sad je Srbin, pa, dobro, taj je... političar. Sad ti je Srbijan taj... To je namjesnik postavljeno strane okupatora. Pa ne, ali da, pa, znaš, sad ja naš, prosto ne znam šta da uradim, gledam njega, kako sad ja, ne, zbunjuje me. Znaš, još on kaže, pa ne, pa mi smo naši, znaš, pa ti si moji, ja sam tvoj. Znači, ta granica onoga koji nas ubija i uništava se ovaj, toliko razvodnila, toliko je postala mutna, da čovjek ne prepozna, ne, to nije Srbin. Oni koji dozvoljava da nas prskaju, da nas truju hranom, da nam ba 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 rade, onaj Srbin koji kaže da, kako se zove, ne znam, nije stvar crkve da se brine o telesnom zdravlju, samo o duhovnom zdravlju, ja se razmišljam, čekaj, kako ja mogu biti duhovno zdrav ako ja nisam telesno zdrav? Da li je to uopšte moguće? Znači, to nije Srbin, to je izdajica, to je preumelo u nešto drugo, taj je preumio. A ti što su preumili, nama sad priča da mi treba da preumimo ko oni. E pa dobro. Znači, onda nemamo više nikakvu budućnost, nemamo nikakav život, ajmo svi da preumimo i da završimo sa pričom. Ja sam više u fazonu da se borim i ovaj, ako treba da poginemo, da poginemo, ali bar znam što sam radio, da preumim i da me polako onako udave, gase, ubiju. I da se ja loše osjećam sve vreme za to vreme dok se gasim, dok patim, gledam patnju oko sebe, e pa taj film se neće gledati, a ovaj, ja ponovo za to pozivam sve ovde u društvu i sve šire koji će možda ovo da ozbiljno razmotre, da se udružimo i da uradimo ono što je moguće i da mi ponovo budemo, kao što si pomenuo, taj primer u ovom svetu, po ko zna koji put, možda poslednji put, jer posle ovoga verovatno više neće ni biti potrebe. Neće biti više ni potrebe. Ovo, ako uradimo ovo sad, ovaj poslednji korak, ako uradimo na kraju vremena, tako, znači ako na kraju vremena, to je razgovor sam za sebe, šta bi to bio kraj vremena, ali ako uspemo da napravimo taj skok, da više ne živimo u vremenu, što ne znači da živimo u nekoj večnosti imaginarnoj, nego da je ono što mi mislimo i ono što mi radimo ne bude više uzročno-posledično odvojeno od onoga što je ispravno za sve. Ono što je istina. Da ono što mi radimo uvek bude u skladu sa istinom. Da bude uvek u skladu sa onim što je, što ne šteti nikome. Nema dogovora. Da li mi možemo da šta god da radimo, radimo na način da je ispravno. Da je u dinamici prirodnog reda. Što kažeš, Ali to dolazi iznutra, to ne može da dođe iz uma. Ova civilizacija je stvorena od strane uma i to zapadnog uma koji je sve podelio i toliko usitnio da je to totalni haos napravio i komplikaciju. Ono što smo mi uvek, znači ta slovenska, da kažemo, populacija, Sloveni, mi smo srce ovog čovečanstva, mi trebamo to da radimo, da uđemo u naše srce i da odatle izvučemo sve ono što nam treba. Znači nema kolektivnog rješenja šta raditi. Svako treba da uđe u svoje srce i da odatle izvuče šta on treba da radi. Evo, mi to već radimo, znači mi osjećamo šta treba da radimo i radimo. Došli smo, mi pričamo na YouTube-u, pričamo gde god nas pozovu da pričamo, jer osjećamo šta treba da radimo. To isto važi za sve vas, poštovani gledalci ovog kanala. Uđite u srce i tu nađite šta vi lično treba da uradite. I ono što osetite, to i uradite. I ništa drugo ne treba da se uradi. Svako da uradi ono što osjeća da uradi. Trebamo da stvorimo civilizaciju koja je sad civilizacija srca. Znači, tu je naše duhovno, u centru ljudi, svi mi kažemo ja, tu je duša, tu je duhovno srce. Odatle će se stvoriti nova civilizacija.
ne iz uma. Um je završio svoju priču, on je toliko sve iskomplikovao i sve uništio da je to ovaj totalni fijasko te zapadne civilizacije i zapadnog uma. Mi trebamo da damo novu civilizaciju, civilizaciju iz srca. I to je taj internet na koji treba se povežemo, božanski internet. Nismo mi svi već povezani na taj internet. A priča o transhumanizmu, o čipovima i o veštačkoj inteligenciji je samo priča da nas odvoji od naše prave prirode i nas potpuno, potpuno porobi na jedan satanistički način. Apsolutno. Slažem se. Jako je važno, ja kao majka, evo da kažem, želim da roditelji ipak dobro razmisle šta rade zbog budućnosti dece. Zato što ne kaže se, mislim, nije slučajno da se kaže da na deci svet ostaje, ali definitivno je tačno ako slušamo srce da će mu raditi pravu stvar. Mislim, ne može čovjek da pogreši nikako. A mislim, ja kao pedagog, pošto radim s decom, meni su oni, mislim, nešto specijalno i mislim, srećna sam što imam toliko iskustva sa njima i vidim koliko su oni željni. Nisu oni željni tehnologije, mi to njima namećemo, mislim, to je cela priča. Mi njima namećemo te telefone, roditelji kupuju to. Znači, mi moramo da ako ćemo menjati nešto, mi moramo da krenemo s našom decom, ali mi moramo da dajemo primer, o tome se radi. Znači, samo čovjek da se osvesti šta se dešava, šta se radi i onda ćemo krenuti u pravom smeru. A ako dopustimo da se ovako nastavi, njih čeka taj vrli novi svet koji je planiran od 2030. Znači, do tada, mislim, će se tačno znati ka čemu idemo. Ali opet, moj apel je najviše prema roditeljima. Da se osveste i da krenu da daju primer deci i da se vrati ono, jer mi smo svi ipak u prošlom veku doživljavali potpuno drugačije detinjstvo nego nove generacije. I mi znamo šta to znači, možemo da uporedimo. Ali, nažalost, toliko su žabe skuvane da smo došli do jednog momenta gde sada samo mi možemo da im pomognemo da ne ulete u to što im se sprema. Da. Promena mora da bude individualna, kao što u avionu kažu prvo stavite masku sebi pa detetu, prvo treba da promenimo sebe pa onda svoju decu. Iz te lične promene sve će da se promeni. Mi ne možemo da promenimo svet u kome se nalazimo, ali možemo da izaberemo svet u kome se nalazimo tako što ćemo sebe da promenimo. To je kao ono kad, znači ne možemo mi da promenimo program koji gledamo, to on je već napravljen kakav jeste, znači na određenom kanalu, ali zato možemo da izaberemo neki drugi kanal. E to isto mi možemo da uradimo, znači usmeravanjem u sebe i promenom frekvencije i svesti u kojoj se mi nalazimo. Ali ako mi jedino tim putem možda idemo da prvo mi sebe promenimo, e onda će se svet oko nas promeniti i naša deca i sve ostalo. Znači ja vidim ovaj ceo pritisak koji se događa na svetskom planu upravo kao pritisak za promenu koja mora se desi na unutrašnjem planu u svim ljudskim bićima, jer ova civilizacija ne da je došla do ivice vodopada, ona već pada niz vodopada. Mi smo već u slobodnom padu kao civilizacija, samo još nismo udarili u kamen. Znači, ovoj civilizaciji spasa nema. Šta treba uraditi? Treba promeniti program, a to se događa iznutra. Kao što mi na svojim radioaparatima ili na televizorima promenimo frekvenciju, odnosno promenimo talasnu dužinu ili ono to je induktivnost, kapacitivnost, promenimo i gledamo drugi program. Kad sebe promenimo i ovaj svet će biti drugačiji. Da, ja isto posle Marinih reči i ukazivanjem, to nije da li je to apel, neko bi možda rekao da je apel, za mene je to ukazivanje onoga što je neophodno, posle tog ukazivanja onoga što je neophodno, imajući u vidu decu, imajući u vidu odnos odraslih prema deci, ne bih ništa više sad u ovom trenutku mogu da dodam. Budimo opet kao deca, svi veliki duhovni učitelji su govorili budite kao deca, budite kao deca. A to znači... Pevajte, igrajte, veselite se, to je život, to je pravi život. I neka to bude, da kažemo, poruka za... Znači, ono, vratiti se u dete u nama i njega razvijati, ali to dete je zaista u nama, u sebi ga nađite i živite taj život deteta koje se igra i koje nema kajanje, koje nema krivice i nema strahova, jer naše postojanje je zagarantovano. I ostvarimo sredinu u kojoj možemo da budemo deca. Tako je. Znači, mi smo ti
koji u našoj moći je da mi ostvarimo sredinu, da projektujemo u realnost sredinu u kojoj mi upravo možemo da budemo deca, u kojoj želimo da budemo deca, u kojoj ništa drugo ne znamo da budemo osim deca, a to jeste šta? Pa znači da se čovjek naprosto neprestano razvije, neprestano sazreva i baš mu je dobro. Eto, to je to. Radost i smeh, to su lekovi za sve. Znači, smeh je lek. Ljudi, nađite način da više humora unesete u svoj život, to će vas izlečiti od svih bolesti. Smeh je lek, zaista je lek. Slažem se. Evo, svi se smeju. Strah je, smeh je zarazan. Smeh je zarazan. Da. Smeh je zarazan. On je zaista zarazan. Definitivno, to je zarazno. Da. Ali lekovito zarazan. Lekovito, apsolutno.